Nažalost, to nije prvi put da tako hidrocentrala radi i ispušta jezero. Ono, to smo mi i više puta iz gradske uprave i apelovali, i pominjali, i ukazivali na taj problem. Ono što je najveći problem je što se ne poštuje projektovani režim rada. Dakle, koliko je meni poznato, ta hidrocentrala treba da radi maksimalno 4 sata u toku dana, da se veliki kompenzacioni bazen iskoristi da se za ta 4 sata napuni vodom, a da se u preostalih 20 sata polako ta voda ispusti u Nišavu. Najveći problem je što oni Nišavu tretiraju kao ispustni kanal. Ne znam koliki je uticaj i kolika je moć direktora hidrocentrale u Pirotu. On je u sastavu hidrocentrale Đerdap i čini mi se i bojim se da je dugme u Beogradu, ali i oni bi trebali da poštuju ekološke režime. I ja se pridružujem još jednom apelu i prema hidrocentrali Pirot i prema hidrocentrali Đerdap da se ti ekološki apeli poštuju, da se poštuje ne samo režim rada, nego i nivo jezera. Koliko je takođe meni poznato, ta hidrocentrala je vršna, a to znači u prevodu da treba da se pusto u rad samo u najkritičnijim momentima kada je sistem najviše opterećen i zato i ona jeste toliko predimenzionirana, 80 MW snage za protok, odnosno dotok vode u to jezero je ogroman i zbog toga kada ona radi duži vremenski period dolazi do velikog pada nivoa u jezeru, ali zato je ona i toliko velika, odnosno 80 MW da bi te pikove električne energije peglala. To ja znam iz razgovora sa rukovodstvom hidrocentrale, ne iz nekih drugih izvora, ali zaista i kao Piroćanac i kao gradonačelnik mogu da apelujem, da protestujem i da ih zamolim da vode računa o radu elektrane, naročito o tome kako upuštaju vodu u Nišavu. To je, kao što vidite, stvorilo nama ogromne probleme i na regulaciji korita reke Nišave. Ljudi koji su angažovani da tamo rade trebali su već uveliko da završe posao, a da mi uveliko pristupimo sanaciji samog donjeg dela trave na keju šetališta, da to vratimo u prvobitno stanje i da na neki način već krajem septembra ili oktobra tamo dobije izgled kao da niko nije ni radio. Sada će se sve to produžiti. Ne znam ni kada je remont, oni ljudi bi trebali da nas obaveste. Oni dovode u pitanje remont s obzirom na ovakve naloge. To je on izjavio našem novinaru. Da, to nije dobro jer onda neće biti ni ovi betonski pragovi u koritu Nišave biti izvedeni u roku. Mi smo mislili će to do kraja septembra biti gotovo. Imaćemo jedan razgovor, nadam se, i sa njima, ali koliko ja znam njihov način rada, mehanizam odgovornosti nije u njihovim rukama. Da. Razmišljate kao predstavnik Piroćanaca da preduzmete neki demarš, neko pismo EPS-u u smislu da se preispita ovaj način rada, nije samo jedno ovo jezero. Ja gledam po medijima, neka druga jezera nisu ovako prazna. Pa, kažem, ne znam šta je pravi razlog što tako rade, ali definitivno... Priče su različite, nećemo se bavimo pričom. Priče su različite, da. Ali definitivno ovakav način rada je nedopustiv. Tu ima posla i za ekološku inspekciju, i za vodoprivrednu inspekciju, ne samo za demarš od strane lokalne samouprave. Da.